Pozdrav dragi pratioci, pozdrav ljudi. Danas radimo novi video na temu automobila na zahtev od jednog našeg subscribera koji je predložio da pričamo o tome kako se kupuje auto u Austriji. Tako da ajde da danas obradimo ovu temu. Pre nego što kupujete auto u Austriji, prva stvar koju treba da znate je da sa vašom vozačkom dozvolom koja je iz Srbije ili iz Bosne možete da vozite do 6 meseci auto sa tom dozvolom. To je dobro, ali gledajte da što pre zamenite svoju dozvolu, a to ćete uraditi brzo i lako tako što odete u policijsku postaju. Znači možete izgooglati, ja ću vam izbaciti u videu gde možete da odete, zakažete termin, odete na taj termin i predate svoju staru dozvolu sa formularima i za nekih možda mesec dana, sad zavisi kako ko je dobio, kako će ko dobiti, i vi ćete dobiti novu austrijsku dozvolu koja vam traje posle sledećih 10 ili 15 godina, tako da vi ste mirni. To je prva stvar koju moramo da uredimo, a sada ćemo se baviti kupovinom samog automobila. Subscribe-uj se na kanal Bečka šnicla. Naravno, svi bismo volili da kupimo dobar auto za što manje pare, ali nažalost, kako je počeo onaj rat u Rusiji i Ukrajini, tu se sve promenilo. Znači, skočile su cene goriva, skočile su cene polovnih automobila, jer ja znam, ja sam tad baš kupovao auto i to se videlo bukvalno preko noći. Ali, ne brinite se, ima nade, sada ćemo pričati dalje o tome. Dakle, postoje razni sajtovi za kupovinu automobila, a to su, na primjer, Willhaben, imate onaj 24scout.de i tu možete naći razne automobile, razne kombinacije. Ja sam imao sreću da imam jednu komšiju koji je, čovjek se razume automobile, pošto ja ne razumem to uopšte, kao što vidite, razumem se da pričam gluposti, ali da pričam automobilima malo slabije, tako da je on meni pomogao, jer ja nisam znao da li hoću benzinca, da li hoću dizelaša, šta ja u stvari hoću od auta. On je tvrdio da hoću dizelaša, ja sam tvrdio da hoću benzinca iz meni nepoznatih razloga i uglavnom mi smo gledali na privatnim oglasima i ja sam tu zaključio jednu stvar. Da li je to Austrija, Nemačka, Srbija, kada vi tražite privatno auto, svako ćete doći na istu varijantu. Uvek će svi da tvrde kako je sve super, a onda kad vi malo zagrebete ispod površine, on je bio udaren, on je bio poplavljen, fali ovo, fali ono, to tako funkcioniše. I ja sam tu gledao te automobile, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100 i onda sam odlučio da se ipak ne bavim time tako, nego da odem na autoplac da kupim kola. Kod nas u Srbiji ili Bosni, ja ne znam, mislim da ta kombinacija autoplaca ne postoji kao što postoji ovde u Austriji, ali postoji par dobrih stvari koje ovde možete da nađete. Autoplacevi ovde u Austriji nude jednu veliku povoljnost, a to je da možete da dobijete auto na rate, znači oni sa svojim bankama kontaktiraju, vi donesete vaše podatke i oni pogledaju da li u sistemu možete to dobijete. Sad, to može da bude, a i ne mora da znači. Ja sam hteo da kupim auto na rate, oni su me proveravali kao da sam ne znam, kao da imam poternicu, mislim, to je bilo, pa zovite ovog, pa zovite onog, pa treba nam, ne može supruga da garantuje, pa pozovite prijatelja, pa ja pozovem prijatelja, pa čovjek donese ono da radi zadnje 3 godine, sve čovjek donese. Ne, znate, mi moramo kontaktiramo njegovu zdravstveno osiguranje. Kakve veze sa tim zdravstveno osiguranje, s tim ja tu popizdim i rekao, ljudi, aj batalite, ne treba mi vaš auto, i tu sam bio odustao od kupovine na taj način. A s druge strane, moj jedan drugar Makedonac koji ovde živi, on je čovjek kupio 2 auta. Kupio X3 i kupio nekog Citroena DS-a. Sećam se i to čovjek, mislim, mi smo radili potpuno isti posao, mi smo kolege. Tako da, mislim, ne znam šta treba da znači, gde sam ja pogrešio, možda sam ja, ne znam, stvarno ne znam šta bih vam rekao, ali ja svoje račune plaćam redovno i mislim, ne vidim šta je moglo da fali, ali eto, vi probajte, pa ako prođe, što kažu APP, ako prođe, prošle. Druga je stvar što se meni sviđa kod tih autoplaceva, bez obzira ako uzimate i na keš i na kredit, oni vam daju godinu dana garanciju, auto je pregledan, tako da ako ste kao ja neko ko ne zna baš o tim stvarima, oni će vam svakako bezbediti auto koji će godinu dana se kotrlja, a posle godinu dana bit će šta će biti. I to je nešto što je normalno kada imate auto koji je polovan, na primjer ovaj auto u kom ja sedim, moj Golf,
je super auto, znači došao je sa knjižicom, došao je sve regularno, sve u fullu, ali ove godine kad je trebao da ide na registraciju, otkrili su mu da treba se menjaju nosači ovih amortizera i to me ispalo nekih 700-800 evra cela priča, ali to je normalno kad imate kola. Kako sam ja kupio ovaj auto? Pa, gledao sam tako po oglasima i na kraju sam video neka auto kuća izbacila taj autoplac, izbacio oglas. Bukvalno sam pogledao i kao, hoću ovo, otišao tamo, komšija smo pogledali, znači na vidljivo ništa nije bilo. Ono što je meni, ja sam tu malo imao sreće, ali kad kupujete polovnjake uvek je neka sreća u pitanju. U svakom slučaju, ako hoćete da date do 5000 evra, ne očekujte novo auto, to se više ne dešava. Moj auto je 2011. godište, ja sam ga platio 5000 evra, takva je situacija kakva je sada. Ako hoćete bolje auto, 10.000 evra morate dati kako god da okrenete. Jednostavno, to je što je. Ako kupite jeftini auto, to je mačka u džaku, može bude sreća kao što je meni bila, ali i ne mora. Ali što je jeftiniji, to su veće šanse da ćete se zeznuti. Jedna moja drugarica je ovde kupila za 3000 evra, je kupila nekog džipa, nešto je se istripala da baš mora to da kupi. I onda je sledeća popravka bila 2000 evra i onda ga je dala u oglase i prodala. Tako da, ljudi, pamet u glavu. U svakom slučaju, kombinacija za ovaj auto je bila da se uvoze ti automobili, znači ljudi daju svoja kola, tamo negde u Nemačkoj je dao neki penzioner svoj auto da bi kupio novi, zamenio ga je i onda je taj auto otišao na veliku prodaju. Ovaj lik što je meni to prodao, on to kupuje na đuture automobile, on se time ne bavi u smislu da kupuješ kao, pa sad kao vidi druže, to ne, on je bio u fazonu ako hoćeš uzmi, ako nećeš i ne moraš, što se meni dopalo, jer ako uzimate od nekoga ko sad kreće vam priča neke bajke, to je meni već sumnjivo. Znači, ako hoćeš uzmi, ako nećeš nemoj i meni se to svidelo, jer sam vidio da njemu nije stalo da li ću da ga kupim, što je dobro, znači nema šta da krije i tako i bilo. Auto je došlo sa servisnom knjižicom, sve je servisirano u Volkswagenovom servisu, što kažu, mislim, ja znam da svaki automobil koji mi kupimo je vozila baba s kraćom nogom, nikad nije dala gas do daske, išla samo do pijace, ali ja sam vidio to neki inženjer tamo, taj čovjek koji je bio vlasnik, pa i auto je stvarno ko nov, mislim, unutra. Sve u svemu, kada se odlučite šta ćete kupite, kad ste uzeli auto, kad ste već rešili, znači otišli ste na autoplac ili ste ga kupili privatno, kako ste već odlučili da to uradite, vi možete da proverite, imate na netu, imate ove sada programe, opet bacit ću vam ispod link, gde vi možete da proverite da li je auto udaran, da li mu je vraćena kazaljka i sve to danas može se proveriti, tako da ste tu sigurni. A osim što ćete imati sada austrijsku dozvolu, koju ćete svakako uzeti ako ostajete ovde, jer mislim ne vredi vam srpska dozvola ili bosanska posle 6 meseci, o Hrvatskoj neću da pričam jer to su ljudi koji su u Evropskoj uniji, tako ako me gleda neko iz Hrvatske, ljudi pozdrav za vas, ali što se vas tiče vi ste mirni, a mi ostali plivamo kako znamo, tako da sad pričamo o tome. U svakom slučaju, kad se to završi ta dozvola, vi treba da registrujete auto i treba da odredite tehnički pregled, zato što, bez obzira da li je rađen tehnički, ja mislim da mali servis treba da se uradi, da se proveri ulje, da se to sve odradi, tako da sam ja uradio Pikel, tu markicu, se zove Pikel, odmah kad sam uzeo auto i taj Pikel će vas koštati u zavisnosti od kubikaže i sve to, nekih 170 evra do 200 evra će vas koštati godišnji pregled za auto. Pored toga imate i mesečno morate da plaćate osiguranje. Osiguranje je obavezno, to nije kao ja ne želim ili kao mene ne, nego osiguranje morate plaćati. Tako da osiguranje vam zavisi od toga koliko ste vozili u Srbiji ili Bosni i onda imate one stepenike, znači od 1. do 10. U slučaju da ste na 10. stepeniku plaćate najviše, u slučaju da ste na 1. stepeniku plaćate najmanje. Ti stepenici zavise od toga koliko ste kod kuće vozili i kakva vam je vozačko iskustvo. Ako ste imali sudare, ako niste imali sudare, ako vozite više od 10 godina, dobijete lepo potvrdu od vaše osiguravajuće kuće u Srbiji ili Bosni prevedenu i lepo to date na uvid i oni vama onda odrede koliko će vam biti osiguranje. Za auto kao što je moj koji je motor 1.4 sa 10 godina vozačkog iskustva, ja plaćam nekih 60 evra mesečno. 60 evra vam je znači nekih mesečno izdatak minimalno. Ako idete često kući, ako kupujete neki auto koji će biti onako jači, računajte oko 100 evra će to mesečno izlaziti. Sve u svemu,
mesečni izdaci za auto, ako ne vozite mnogo, su dodatni izdaci. Ako vozite mnogo, onda se isplati. Meni se generalno ne isplati, zato što ja živim u gradu, ne vozim se često, ne idem čak ni kući često, ali desi se nekad, dođu ti neki prijatelji, sad bi ti sa nekim dodeš neki izlet, nešto i sad evo pada neki kiš ili tmurno, ja nećemo ili nisam našao karte za voz ili ima milion razloga kad sam rekao sebi treba mi auto i na kraju sam došao i rekao kupit ću ga, brate mili, pa nek stoji. I tako i jeste. Kad idemo neki shopping, mi njega vozimo, ne vozimo ga puno, dok recimo moj komšija čovjek, ako nije svake nedelje, onda bar svake druge nedelje ide kući za Bosnu i brate njemu auto treba i sad vi izvagajte kako vi hoćete. Ja mislim da sam vam sve rekao, mislim da sam ja sad sve to ukratko objasnio, šta to kako funkcioniše. U svakom slučaju, gorivo vam je €60, izdaci će vam biti mesečni od 60 € pa možda na više. Jednom godišnje se radi taj pikel. Evo da napomenem još i za taj pikel da to je, znači, kad dobijete tu markicu, ta markica vam važi godinu dana i još preko 2 meseca, ali tih preko 2 meseca ne možete izlaziti iz zemlje. Znači, godinu dana vozite da hoćete, ali ako ćete, ako niste hteli da uradite, ako imate još vremena 2 meseca da uradite taj servis, ali onda ta 2 meseca ne možete izaći iz zemlje. Putarine, evo ja sam sad kupio vinjetu za austrijske autoputeve, putarina mi je koštala 100 € i to je godišnja, sad je digitalna, ranije su bile nalepnice, sad je digitalna, sve ide preko interneta. I još ću da vam napomenem, što se tiče Beča, glavnog grada, ja sam kupio na 2 godine parking, 360 € košta. Taj parking vam vredi kada ste u vašem bicirku, znači ja sam konkretno u svom bicirku i mogu da parkiram gde želim, ne ispred zgrade samo, nego bilo gde taj bicirk funkcioniše. Izvinjam se. Ako ne želite, ako je to mnogo para, onda možete kupiti na godinu dana i to vam je jedina realna opcija, jer u suprotnom ćete morati da popunjavate ove papiriće, a ti papirići, evo sad ću da vam pokažem, evo to su ti papirići koji se kupuju na trafici, to je kad hoćete da parkirate na pola sata, sat, dva, i oni mogu da se kupe na trafici, ali to nije realna priča za vas. A još jedna stvar, ako budete dolazili u Beč i hoćete da se parkirate, da dođete u goste kod nekoga, vikendom vam je džabe parking, uveče od 9 do ujutru do 7 je džabe parking i imate ona velika parking garaže, ja preporučujem te parking garaže, kad meni prijatelji dođu, mi uvek odemo na Erdberg na parking garažu, tamo je, evo sad mi je bio prijatelj, mislim da je oko 6 € je dnevno parkiranje. I možete da uzmete, imate Kurz parking i imate, znači to je ono na 1 dan, a imate parking na 7 dana, mesec dana, kako god vi želite. Znači postoji 1000 opcija kako čovjek može se ovde parkira da ostavi auto, ali evo, ako živite ovde ili planirate živite, računajte na taj godišnji parking, računajte na pikel i računajte na to da kako je prošao taj rat, kako je taj rat počeo i to sve nisu više te cene, jednostavno ja sam ranije slušao to neke priče kao za 2000 € kupiš ne znam kakav auto. Bar u Austriji nije tako. Možda u Nemačkoj jeste, Nemačka je pa i velika zemlja, Austrija nije, prema tome društvo, mislim da smo o tome sve rekli i vidimo se u sledećem klipu. Puno vas pozdravljam, like, share, subscribe, kao i obično. Hvala vam što me pratite, hvala na svim sugestijama koje mi dajete, idejama koje mi dajete, kanal je otvoren, ovde smo svi drugari, tako da ako iko ima da kaže nešto na temu, mislim se ponavljaš brate, ili vidi, voleo bi da ovo čujem, ja sam tu ljudi za vas, tu smo svi jedni za druge, pomažemo se, družimo se, pa se vidimo u sledećem videu. Ćao društvo.